Mi kad dođemo na granicu, mi smo imali dogovor sa mafijom i sa rukovodstvom. Pričao sam prošli put u Bugarskoj, sad ću da kažem o makedonskom rukovodstvu, pošto smo bili već počeli za Makedoniju. U Makedoniji je u to vreme bio Branko Crvenkovski, on je bio ministar policije. Ili Ljupčo Frčkovski, slagaću, znači ne sjećam se baš najbolje. Ne, ministar inostranih poslova, ja mislim, bio spoljnih poslova Branko Crvenkovski, a Ljubomir Frčkovski je bio ministar unutrašnjih poslova. A kakve ste vi veze imali s njim? Pa kako smo veze imali? Ne može bez njih da se radi. Znači, nama je naš čovjek iz Beograda, iz državne službe, rekao javit ćete se tim i tim ljudima. Naćete se u kafani, sećam se, kafana se zvala Idadija, to je jedno elitno mesto u Skoplju, znači centar Skoplja gdje su ambasade, strane i to, znači to je jedno elitno mesto. Tu smo se sastajali i tu se kovao plan. A kako razgovarate? Normalno razgovaramo ko sad ja i vi. Znači ja predložim njima da ja mogu naftu u Makedoniju dovesti sa cenom na 75 pfeniga sa prevozom. Kažite koliko da uzmete vi da nafta bude u Srbiji. Oni kažu 30 pfeniga po litru. Ko kaže? Bugarska, makedonski funkcioneri, znači policija